Ćao ljudi, ja sam Andrija Jo. A ja sam Ana Lazarević. I danas ćete gledati naš kviz gdje ćete saznati koliko smo mi zapravo iskreni. Da li ste nekada imali partnera iz javnog sveta? Prvo po muško. Jo. Pitanja su baš pa iskreno, iskreno, da, mislim, nema laži, nema prevare, tako da... Pa dobro, ovdje, dobro je što je samo da i ne, jer ne moramo da se izjašnjavamo. I sad sljedeće pitanje, da li je da... Da li je to osoba neko, ne? Ok, ajde, možemo dalje da se iznenadimo. Ja mogu da kažem da je to bilo davno. Ja se suzdržavam. Bilo ih je možda čak i više. Meni nije. Sorry, jel se to važi kao da nije? Pa, nije. Pljunuo sam. Andrija. Ne, stvarno... šta treba dalje da odgovori na ovo pitanje? Da li imate lažni profil na Instagramu? E pa ne. Kako bre, nemaš... Ne, gledam sa Ana majice. Sad si slagala. Gledam sa Ana majice. Ne, sad je slagala. Sad, ne, kunem se. Evo, stvarno ljudi, nemam. Sad stvarno, je, ja, rekla mi je Danica da kažem u sredi visije kad Ana slaže, evo sad je slagala. Nisam 100%. A sad? 100%. Imaš, Ana majice, koliko ima pratilaca? 10 i nešto hiljada. I hoćeš nekoga da vidiš tajno, on zna da je to tvoj profil i ti gledaš sa Ana majice. Pa dobro, možda je neko ko radi na toj stranici, što hoćeš? Možda sam neku vicu da si izblamirala. Pa, Andrija! Priznaj, znači, ja imam 3 profila, lažna. Ali ja stvarno nemam lažan profil, ali gledam preko Ana majice. Kada me nešto zanima, nekog ne pratim. Ja stvarno, mislim, ne, imam, šanim se za 3, imam stvarno jedan profil lažan, ali, brate, kad neću nešto da vidim, ono, sam uđem s tog profila i vidim. Zato što imam verifikaciju, ako uđem sa Andrija, jo, to će odmah da im uđe, izađe prvo na storiju i onda kao neću da misli... Da misle da su bitni da se mi predstavlja. Da li ste nekada bili zaljubljeni jedno u drugo? Šta? Možemo da stanemo uzdržani za jedno pitanje? Da. Thumbnail. Već vidim naslov. I kako smo pribledili od jednom, znači oboje. Pa ništa, evo može ovako. Za ja. Za javnost. Sad si onda rekla da... E pa onda steci, ne znam što da kažem. Da li vam je nekada smetalo jer vas spajaju u javnosti? Meni ne. Meni ne. Jer kao, mislim, uvek može, mogu ljudi svašta da pomisle, ali kao... Mislim sam da će da kažem uvek može gore. Jo, Andrija. Ovoj kviz ne ide uopšte dobro na sebe. Pa mislim, dali smo odgovor. Ne, pa stvarno što da ne. Da li biste otkrili tajnu jedno drugog za veliku svotu novca? Pa nemamo neke velike tajne sad. Pa kao, da otkrili. Pa kao, hoću ako je velika svota novca u pitanju. Pa mislim ako je, da. Šalim se, pa ne, kao... Prodala me za sebe. Idemo. Ne, stani. Šalim ali, se. Ali nemamo sad neke tajne kao, a wow, da... Pa šta imam? Imamo, iskreno. Neke stvari koje ti ne voliš da govoriš u javnosti. U javnosti, aha. Pa to je tajna. Pa ti? Jao, ajde, ja sam family friend. Ajde ti reci prviče. Šta, tajno? Da vidim koliko su para u pitanju. Ne, da vidim odgovor pa ću ja da ti kažem. Pa ne, evo, ja ću da budem fin. Ajde, ne. Ja ću da budem fin. Za javnost. Ali stvarno, ma marš. Inače mi znaš što sam malo prije rekla za javnost, a inače odmah da se ogradim, ne znam zašto sam to rekla. Ali ja volim uvek da je zaintrigiram kao javnost, kao ovo ono, a to ne ispadne tako, pa moram da se ogradim, nisam da htjela da kažem. I ja kad uzmem rupu pa kopam dublje i dublje. Bolje da ću ušim. Ja, šo? Smijali se sami sa sobom. Već vidim različno. Samo nama smešno. Dobro, mi znam da ćete okay. Da li ste se nekad rasplakali zbog osobe do vas? Čekaj, šta, ne kapiram. Kao, da li sam ja nekad plakala zbog Andrije? Jesam, i to mogu da kažem. Kad? Nemoj, ne. Evo, hoću da kažem. A molim te, nemoj. Hoću, reći ću. Gospodin je bio nervozan i mi smo bili zajedno na moru. A šta si mislio? Šta si ja kad rasplaćem više po samice, ne. Nije, samo nije, nije dobro. Ajde, može. Bili smo na moru i dogovor je bio da ja prvo njega snimim za njegov cover.
za neki njegov spot za cover, a onda je posle bio dogovor da se ja slikam, ali je tako? Ali nisi tad plakala, ona kako je plakala? Plakala sam i što snimala TikTok, nego mi se nije videla suzica. Jesam sam posle. Uglavnom, plakala sam od nervoze, ja uglavnom bolje. Tako plakam. Zato što ja kad sam nervozan, ja volim da se ljudi sklone od mene, da ja na miru spustim to, umjesto da tim ljudima kažem nešto dok sam nervozan ili šta. I Ana nije htjela da se skloni, ja sam joj rekao, molim te se skloni od mene, nervozan sam, hoću da spavam, da legnem. I ona je stala, e baš neću, e baš ću da sedim ovdje pored tebe i neću da se sklonim. I onda tako ja sam bio malo grublji. Rekao si mi, ja sam pitala, a Andrija da uzmem ove minđuše ili ove? I on je rekao, Ana, veš koliko me briga ko ćeš ti sad minđuše da uzmeš? I ja kao, dobro, i otišla sam bez pozdrava. Ali dobro, pomirili smo se, posle nađe, posle bolje snimila, pa sam ja, eto. Pa jeste, posle mu nađe snimila. Sad meni ljuče. I posle je rekao da je bolje. I Ana se ne ljutila što je meni. Pa da, evo opet sam se ljutila, svaki put se opet nađete. Pa ne znam, ne mogu da se setim, mi se znamo mnogo dugo i onda ne mogu da se setim, ali ja baš retko plačem, tako da najverovatnije. Ne. Da li ste nekada smatrali jedno drugo konkurencijom? Nikad. Baš ne. To, baš stvarno nikad. Baš ne. Zato što je žensko, da je muško, žalic. Sram te bilo. Ne, generalno ja... Ne. Ni drugi ne smatram konkurencijom, mislim idem svojim nekim putem koji ja želim i uopšte ne gledam druge. Mnogo je da nezgodno. Da su ispred mene, da li mislim, nisu. U nezgodnom smislu što... Ne znam kako da objasnim, ali stvarno nikad. Ono, ljudi će vratno misliti, jao, sad oni to kao pričaju, jer kao pevači, evo, na primjer, lupam, pevači. Oni, na primjer, da sad ima u gradu tri kluba i da treba da ima tri pevača u tom klubu, naravno će jednim drugima biti konkurencija ko će pevati. Ali na YouTube stvarno nema toga, svako može, nema ono YouTube 10.000 evra mesečno pa treba da ih podeli. Nogu, koliko... Ali dobro, to nije tačno, na primjer, ne slažem se sad... Misliš za saradnje, ali nije za ovo ne, više. Ne slažem se generalno s tobom, zato što neki drugi ljudi smatraju možda nas konkurencijama da ti to ne znaš, mislim, razumeš. Ne, dobra... A mi sebe ne smatramo konkurencijom. Ne, ja to razumem, ali hoću da kažem da na YouTube-u bukvalno ima mesta za sve. Aha, svako sad. Svakako, I vi da hoćete da krenete, svi da snimate, vi nikako nećete mene da ugrozite, jer ako ja imam svoje pratioce, niko neće da mi ih oduzme, nego ti pratioci samo mogu da prate još nekoga. To je tačno, ali tako mi razmišljamo, razumeš? Možda neko drugi tako ne razmišlja. Dobro, to svakako. Ali naše mišljenje je svakako to, a pogotovo ne, mislim, između nas nikakva, da kažem, konkurencija. Da. Da li je osoba do vas najlepša osoba suprotnog pola sa YouTube scene? Pa kao. Pa kao! Mogu ja da odem tamo, ne mogu više ovdje da budem. Sad mi si vidi ova fleka što sam se uflekao pre emisije, sramota me sad, znači eto. Eto, sad sam priznao u sredi emisije imam fleku ovdje. Eto, od neprijatnosti. Ja ne znam kuda ovo vodi. Šta si rekla? Pa kao, kao da sam najgori tamo, pa kao, e pa neka ga je ovdje. Ne kao u smislu... Nego kaži bre, mnogo je leš. Ja. Ajmo dalje, znači ne mogu da dužim, ovo pitanje iznervirala sam. Jest. Da li biste oprostili prevaru? Ne. Stvarno ne. Stvarno ne, to je... Ali to je ono klasično pitanje, sad ja ne znam ko je ikad odgovorio da da, ali možda čak i neko ko bi oprostio prevaru, mislim da retko ko bi odgovorio na ovo pitanje sa da, dok možda ne dođe u tu situaciju da toliko bude zaljubljen pa da izgubi glavu, ali svakako... Ali ja svakako ne bih, zato što, mislim, jedino ako baš je neki ono razlog, ono ona je mene poljubila pa sam se odmah sklonio, mislim to ni ne računam kao prevaru, ali neki drugi razlog iskreno ne. Baš ne, mislim, to je svesno, uređeno i to je. Ali misliš kao, ako ti, na primjer, ja kad opipavam te, ako ti dečko kaže, jao, pa mnogo sam se napio, kao bio sam pijen. Žao mi je. Žao mi je? Pa ne, kao. Pa dobro, pa kao. Da li ste nekada špionirali svoje partnere? Na koji način? Može to, kao uživo, nikad nisam pratio, kao, ali... Uhodila kao. Nikad nisam čekaj da smislim. Ne, nikad nisam pratio nešto kao, ali kao... Nisam pratila kao ovako fizički, ali kao pratila sam na Instagramu i to, preko društvenih mreža šta radi, gde je i to. Moguće, i preko prijatelja recimo, ali mislim da to svako danas radi.
Jej, bre, živjeli smo! Pa i nismo baš! Tako je. Tarara. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove emisije. Mi se nadamo da vam se svidelo. Ukoliko jeste, lajkujte, šerite, komentarišite što bi ja rekla na svom kanalu. Ali ovog puta vidimo se uskoro. Vidimo se, čaos!